komentara, ti me prozvao tri puta ovdje solo. Ja te tražao psihologa zbog svoje. Ja sam se rekao za svoje, da sam da ja ponosan na to. Zato što sam ponosan, sam kog sam psihički jak, e zato. Ma ti si psihički jak, tri puta si teo da bežiš, pet puta ne nisam ti si bio. Ali nisam. Ja sam inače bila, kod nek psihologa, psihijatra, pre nego što sam bila. Ovo je tvoja priča. I to što ja nemam ništa sa ovom pričom. To što je... Što komentarišeš onda? Ja sam se ogradio, ti mene pet puta prozvala za stolo. Što sad komentariše psihologa? Sprdaš se time što zajedno lepso kod psihijatra, ono nije psiholog. Alo, ti mene pet puta prozoveš, ja onda se osjećam. Šta? Slobodno komentarišem. A ti si slobodno kao. Ja sam bila inače, pre ovog, pre što sam ušla. Baš zbog tebe tamo. Dobro, da... i? Pa ja prihvatim krivu za ono što sam kriv. Ali nemaš to što pet, što se sprdaš. U redu je, samo što se sprdaš? Ne želim nemoj da se ti meni. Ovako ograde okay, između mene. Ti si za mene i to vazduh. Nema potrebe da komentariš i bilo kakvu situaciju. Ti kao da znala da ćeš biti zvezda večer.